poštovanje svima. Damir Filipović, Hikvision kompanija. Radim na mestu pre-sales inženjera u Adriatic regiji. Hikvision kompanija je jedan od lidera u svetskoj security industriji. Ima preko 40.000 zaposlenih. I na ovom sajmu, koji je fantastičan, izlažemo naše AXPRO alarmno rešenje i naše poslednje nove tehnologije u pogledu CCTV-a, video nadzora. Znamo svi u kakvim se uslovima odvija ovaj summit, vrlo je fantastično organizovan i ovo je naravno prilika, baš to što kažete, uslovima u koji su više nego otežani, da se ponovo vidimo, da ponovo pričamo i naravno da sarađujemo. Naš pogled u budućnost je da se baziramo na cloud tehnologijama i naravno da ulažemo što više u tehnologije i naravno i u ljude.